Ja želim samo da istaknem da sam sada već ubeđen da je autonomna pokrajina Vojvodina i institucije sa našeg regiona se i tekako dobro pripremila za ono što smo mi inače očekivali. Pa evo da istaknem da u ovom trenutku imamo čak 191 međunarodni projekat koji se finansira pokrajinska vlada, ne računajući one projekte vezane za regionalnu saradnju. Tu je obuhvaćena saradnja sa 44 zemlje i čak 951 institucija, pre svega iz Evrope, koje predstavljaju po pravilu vrhunske institucije vezane za nauku i tehnološki razvoj. Mislim da je to bila vrlo važna priprema, jer smo s jedne strane stekli iskustvo, s druge strane stekli partnere i da ćemo sad u jednoj trci i konkurenciju u kojoj ćemo se naći biti daleko bolje pripremljeni nego što bi to možda bili pre nekoliko godina kada nismo imali realizovane sve ove preduslove o kojima vam sada govorim. Naravno, ovaj okvirni finansijski plan Evropske unije koji, kao što znate, od 19. novembra, znači prošlog meseca, je predvideo, čak već smo čuli, 78 milijardi i još 600 miliona za finansiranje čak 6 bitnih segmenata, od kojih ova prva tri segmenta koje se odnose na društvene izazove, inovacije u nauci, što posebno ističem sada kao jedan novitet, liderstvo u samoj industriji usmerava nešto preko 90%. 10% ili nešto manje, 10% se odnosi na Euroatom i još dva prateće programa, o čemu ćemo u današnjoj, evo, instruktaži, da tako nazovem naš današnji skup, čuti niz detalja i očekujem da će posebno doktorka Kolđin vam izneti niz vrlo važnih informacija, obzirom da smo mi pratili sve šta se do ovog trenutka dešava, mada je još uvek niz nepoznanica postoji u odnosu na to kako će se sve to realizovati. Ali naši predstavnici su bili na licu mesta, bili su u Briselu, pratili smo odgovarajuće instruktaže i nadam se da smo se maksimalno pripremili koliko je ovim uslovima moglo da ispratimo i ovaj početak našeg angažovanja. Ja želim da istaknem da je po mom utisku, a pre svega poredim sa onom što nam je pružio FP7, usput da kažem da u ovom trenutku institucije SAPE Vojvodine učestvuju u 22 programa vezana za FP7, što je u svakom slučaju po meni impresivan broj, da će horizont na neki način ne samo osvežiti, podstaći i stimulisati neke nove aktivnosti, nego po meni pružiti šansu da se direktnije učestvuje kako pojedinci, tako i institucije, a očekujem i od naše države da će kao pridružena članica ispratiti to i učešćem, barem jedne simbolične sume u budžetu, što će dalje pomoći, da tako kažem, prohodnost naših institucija i naših pojedinaca prema ovim sredstvima. S druge strane, očekuje se da barem nekoliko meseci bude efikasnije razrešenje rezultata aplikacije, ono što smo do sada imali. I ono što mislim da je takođe značajno, izgleda da će se na neki način i pojednostaviti utvrđivanje same strukture troškova i kao finansijska kontrola onoga što se dešava, što mislim da je velika šansa da se poveća efikasnost i očito su odgovorni ljudi u Evropskoj uniji koji se time bave to shvatili kada su već takve naznake zacrtali u odnosu na ono što se očekiva vezano za prvi poziv i ono što se u ovom trenutku skisira kako će stvari se dalje odvijati.
Još samo želim da dodam da će naša Agencija za ravnomeran razvoj biti u posebnoj situaciji, dobiti posebni zadatak da se maksimalno svi svojim kapacitetima usmeri da bude ne samo jedna logistička podrška, nego da kažem tako najdirektnije učestvuje u kreiranju naših aplikacija, ne samo od naučnih institucija, nego sada već od dela privrede, jer ovo što se u okviru ovog stuba liderstva u industriji predviđa, izgleda da je velike šanse u promalim i srednjim preduzećima, a to je, kao što znate, možda rak rana u ovom trenutku naše privrede i naših mogućnosti za dalji razvoj. Znači, mi smo u 2012. godini za podsticaj međunarodne saradnje izdvojili negde oko 340.000 evra, a tom linijom u zemlju ušlo negde 4 miliona i 400.000 evra, znači više nego 10 puta. 480.000 evra smo izdvojili u 2013. godini, očekujem da će se taj odnos između ulaganja onoga što će ući u zemlju otprilike održati, ali evo imam sada priliku da prvi put to javno iznesem u pripremi budžeta koji smo završili i koji će Skupštini Vojvodine biti prezentovan krajem ovog meseca, čim se završe sve odgovarajuće dogovori i, ako hoćete, i odgovarajuća konačna projekcija budžeta Republike Srbije, ali u tom budžetu mislim da je izvesno da će poseban podsticaj koji se odnosi na Horizon 2020 imati 300.000 evra i na njih možete računati. Kako u podsticaju za kreiranje projekata s kojima ćete aplicirati, tako i za sufinansiranje oni koji tokom godine, što je realno očekivati, verovatno tamo negde u avgustu ili septembru mesecu, budu već i prihvaćeni ili budu u fazi da je jasno da će biti prihvaćeni. Ukupna izdvajanja za nauku, ne računajući tehnološki razvoj, ono što mi predviđamo budžetom je, kada se ovome dodaje 480.000 za podsticaj međunarodne saradnje, 300.000 za posebne jednogodišnje projekte i 950.000 za ove regionalne projekte, bez 30.000, puna 2 miliona eura. To je za budžet jedne pokrajine u ovom trenutku su značajne sredstva i vi znate da nam se iz formalnih razloga osporava da li imamo opšte pravo da to učinimo, ali ja želim da vas ubedim da će pokrajinska vlada i pokrajinska skupština istrajati na tome da i dalje daje visok prioritet nauci i tehnološkom razvoju i u tom smislu očekujem od vas ne samo razumevanje, nego i punu podršku u tome što radimo. Hvala vam na pažnju.